To je bio njen prijatelj. Da li je njemu ona bila prijateljica, to je već pitanje. On je bio pre svega džentlmen. Bio je mali, kao i svi naši junaci, ali pošten, dobrog srca i volao je da se šeta po čitavom svetu. Jednog dana nije znao kako da se vrati kući. Prošao je pored poznate prodavnice, pored koje stalno prolazi. Prošao je pored poznatog drveta sa poznatim kruškama, koje svaki dan jede. Bio je malo jače građe, zato što te kruške nisu bile obične kruške. Kada bi se najeo plodova te specijalne voćke, voleo je da se popne na svoj svetionik, odakle je video kako se kroz mrak šume promalja nova vrsta u njihovom svetu. Nikada nije video takve kreature. Bili su sitni i nisu imali ruke. Jednog dana, kada i dalje nije uspeo da nađe svoj put kroz šumu, odlučio je da prestane da traži. Šetnja? Šetnja mu je ipak prijala, makar i kroz šumu. Jer dok se šetaš, neke stvari mogu da ti se dogode. Neke stvari na koje uopšte nisi planirao. Neke stvari koje mogu da donesu promenu čitavoj zajednici istovremenih. Međutim, njemu se to naravno nije dogodilo. Gospodin džentlmen je bio sasvim prosečno stvorenje. Ne bi se moglo reći da je bio osoba. Njegove kandže sezale su do poda. Na njima je bila uklesana zvezda. Zbog čega zvezda? To je bila tajna. Na njegovim usnama nalazila se jedna mala buba. Ona mu je bila tajni saputnik. I zapravo imala je zvezdu umesto tačaka. Pitate se zašto? To je tajna. Šetnja? Šetnja njima značila mnogo. Značila je povratak do tačke koju smo zamislili. Međutim, neke stvari nisu bile od tolikog značaja. Pored kandži, džentlmen je imao zvezdice još na nekim delovima tela. O tome niko nije znao ništa.
Međutim, ono gde je imao najveće zvezdice bio je njegov pogled. On je, kada bi se najeo krušaka, mogao da vidi potpuno paralelni svet. Njegova šuma nije više bila šuma, bila je jezero. On je tako plivao i plivao oko svoje kuće, za koju nije znao da je jedan mali, praktično, to je kao neki mali proplanak koji se sastoji od morskih sunđera. Takođe nije znao da su ti sunđeri za jelo. Grickao je svoje nokte sa zvezdicama i bivao sve više i više otopljen u taj svet sa dna jezera. Jednog dana, ne znajući više šta je jezero, a šta gora, a šta šuma, a šta planina, a šta put, a šta njegova kuća, a šta štala, odlučio je da svog novonastalog prijatelja dobro pogleda. Iz njene perspektive svet je bio ploča koja leži na stolu i predstavlja jednu tablu. Zanimite se, čoveče. Sudari su se dešavali, kockica bi padala i rušila svetove i snove jednih, a gradila snove drugih, tako nepredvidivo. Odjednom si blizu svog cilja, a u sledećem trenutku niko i ništa. Nazad u utrobi sopstvenog jastva. Ukratko, ona je sve to znala. Razumela je pravila igre. Ono što je nju interesovalo jeste zašto džentlmen toliko žudi da jede iz ruke jedne male devojčice. Na to pitanje ona nije mogla da odgovori. Mogla je samo da se zamisli. I tako u krug. Nije da je ona bila sebična, a da nije bila preterano ni velikodušna. U svakom slučaju to nije bio razlog. Bilo je dovoljno hrane i u šumi i na dnu mora. Za sve članove. Ipak, džentlmen u svom boljem obliku u koji se pretvarao pod vodom, jednostavno nije mogao da vari čvrstu hranu. Jedina stvar koja mu je pomagala da preživi bio je specijalni voćni sok. Bio je bele boje, vrlo guste strukture. Niko nije znao od koje voćke se pravi, ali džentlmen je bio zadovoljan.
Kada bi popio svoj voćni sok, ulazio je u specijalno stanje. Glava bi mu se povećala. Prestali su da ga zovu džentlmen i vrata za vratima i našem dvorcu, zvanom carstvo životinja, biljaka, čudnih stvorenja, drveća i sličnih drugara, zatvarala su se pred njegovim nosom. Njega nije bilo briga, on je voleo da se vozi, nije mu bitno bilo toliko da ulazi u objekte i kuće drugih ljudi i drugih životinja, drugih drveća i drugih stanovnika i članova našeg carstva. Tako je vozio je celu noć da bi stigao što dalje, da bi stigao negde gde još uvek nije bio. Ali uvek se vraćao na isto mesto. Na čarobnu fontanu ljubičaste boje, koja je morala biti ispred njegove kuće. On nije mogao pobeći, iako je davao sve od sebe svake noći. Fontana je u sebi nosila zlatni osjej. Taj osjej je bio privid. Taj osjej je zapravo bio bele boje. I stvarao ga je mesec. Pokušavao je da izbegne da u gledalu koje je stvarala fontana ugleda svoje nesavršenstvo. Te kratere koji su ružili njegovo lice. U isto vrijeme sunce je tako sijalo i žarilo, savršeno. Od tolikog sjaja koji je još premećivao jedan mesec. Ledi mesec sa svojim kraterima. Ipak, fontana ga je razumela i prihvatala njegov mimikri. Odašiljala je zlatno svetlo kako god bi se mesecu nije ogodao. Razumela je kako nesavršenstvo ume da postane ljubav. Za to vreme, dok su se oni tako upoznavali, njihov prijatelj, kvazi prijatelj Sunce, je igrao svoju standardnu igru. Igru svetlosti i senke. Igru toplote i snage. Puno mišića. I svetlosti.